I šta poželite poruči te Novom Sadu? Ispravljam se da dve čaše. Kad bi mogli sad da sipamo, ja bih pričao da uvijek. Nemamo toliko vremena. Ja bih volao da uvijek samo da sipamo jednu čašu. Naravno. Može. Kakvi su bili utisci s koncertom? Pa nemam reći, ono. To, evo, ovo, ako je neko čuo, ja mislim da je čuo dosta ljudi. Najiskrenije, bilo je tako da sam ja stvarno nešto možda Beograda. Imam nekoliko omiljenih gradova, jedan od gradova je Novi Sad. Obožavam Novi Sad. I stvarno nagovaram vreme da dođe šta možemo dajmo? I da radimo ono sa njima i da budemo u Novom Sadu po receptu pesme izlazi, nemamo ceo dan, zato da napravimo da si imamo album, da bi baš novo. Drago mi je, šta možemo dajmo da očekujemo se imamo? Mnogo dobre ekipe, obožam novosadsku punk scenu i sad da ne nabrajem mnogo bendova, ali Generacije bez budućnosti, Park of Hungary, Ritam Nerada i cijela ta ekipa. Hvala vam puno. I pozdrav i poštovanje. Sve najbolje. Pozdrav, sve najbolje.